Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu TikTok showa. Sa nama danas TikToker koji voli Vita Vitu više nego sebe, Marko Filipović. Marko, dobar dan. Dobar dan. Kako si, brate, šta ima? Evo, dobro je. Kako si putovao, jel se parkirao? Jel bilo gušt? Malo je bilo teško oko parkinga, ali snaši smo se. Dobro je. Ajde da prijeđem odmah na stvar. Čime se ti još baviš? Mislim, znamo te da si TikToker, čime se baviš još pored, osim što snimaš za TikTok? Da, da. Radim za Telekom Srbija, MTS, internet, box pakete i to. Baš sad gledam, imate ovdje D3, to nam je konkurencija. A to je konkurencija, da, jel? Da, da, da. Što se tiče toga, radim to i baš mi sad u zadnje vrijeme dobro ide. Iako snimam po 3 dana, 3 videa na TikToku, posao mi nekako dosta bolje ide, tako da sam više posvećen sad poslu. Reci mi, od čega više zarađuješ, od TikToka ili od posla? Pa bilo jedno vrijeme u februaru, tamo martu, bilo negdje, tu smo bili negdje izjednačeni, ali sad sve mi je na poslu sam se prebacio. 100%, zato što je tu nema granice, nego ja imam pakete za internet, znate. Uh-huh. I sad, na primjer, što više paketa imaš, to ti je veća zarada. Naprimjer, po jednom paketu imaš otprilike 50 evra. Sad mm-hmm. ja mogu, recimo, ako se potrudim taj mjesec, mogu da i 2000 evra zaradim. To mi je ono što se kaže sigurno, a vama TikTok ovo može da bude i ne mora. Reci mi, na koji način zarađuješ od TikToka, jer upoznat smo da za Balkan nema monetizacije, da. I da je nemoguće zarađivati. Pa možeš li otkriti našim gledateljima na koji ti način zarađuješ od TikToka? Pa ja sam uspio, imao sam saradnju sa nekom agencijom i onda tu preko njih je to tad tako išlo. Recimo, oni ti traže da snimiš 9 klipova i sad ti te klipove snimiš i objaviš i onda se gledaju kao za 3-4 dana gleda se reach dokle stignu ti pregled. I recimo, ako imaš preko 1 milion, onda oni ti daju 180 evra, imaju tu neku, tu neku skalu, pa ako je manje, onda daju manje, imaju neka skala sve na koliko pregleda, koliko para. Uglavnom, maksimum po to jednom odlasku u neku radnju kad ti reklamiraš nešto. Da li je tajna koliko stačno zaradio novca od TikToka? Od tih, da, što se tiče te agencije, tu je negde oko 3000 evra. Ali to je za kratko vrijeme, negde od novembra negde krenulo. Ali sad u zadnja 2-3 mjeseca je to malo stalo, zato što u zadnja 2 mjeseca, odnosno zato što sam se više posvetio poslu, zato što ovdje mi mogu da izvučem veću zaradu i sad je trenutno neka akcija kod nas da je godinu dana besplatno kad se novi korisnik poveže na tu optiku i onda sam to dok traje akcija malo sam sad više forsirao poslu. Iako nisam zaposlio TikTok, svaki dan ja sam navikao da ako 3 videa objavi nešto kratko. Čisto da imam neku konstantu, da ne pravim pauze, ali sad nešto nisam mnogo reklamirao u zadnjih mjesec, dva. A reci mi, one eure sa snimka, da li su to lažni euri? Da, ne, pravi su svi euri, zato što imali smo mali, kako se kaže, problem. Privatni, zato što imam ja kuću na Altini, 4 sprata i sad iznad tu bukvalno plac do nas, došao je čovjek taj koji ima taj plac godinama, rešio da ga proda nekom investitoru, da naprave sad tu nama zgradu od 10 spratova i da, umiješ, da ti zakloni celu kuću i skroz bukvalno pola metra od kuće. I onda se moj otac nije sa tim složio, pa su bili pregovori da li to da se pusti, da se pravi, da se ne pravi. I onda na kraju, jako nama taj plac nije ni trebao u suštini, ali onda na kraju smo došli jedinu ideju da bi se spasili, da nam se ta zgrada ne napravi, da mi kupimo plac pa da to bude naše. I onda su oni jedva nekako oko te neke cijene dogovorili da bude 25.000 evra. I onda smo to svi zajedno kao porodica pokušali da, mislim, za kratko vreme, negdje oko 3-4 mjeseca mi smo to skupljali. Sam nisam shvatio, taj novac je lažan ili je pravi? Pravi, nego kažem, nisam sam skupio, nego skupio i moj brat i sestra i cijela. Znači, da razjasnimo gledateljima, da. To nije tvoj novac od TikToka. Nije sve, mislim, jeste dobrim delom. Ali to je novac na hrpi koji ste vi uložili u nešto, da, ali si ti to iskoristio za snimanje. Da, kad imam par, znači sam uvek snimao, znaš, svi kao, šta snimaš, imaš 1000 evra, znaš, Šta voziš privat? Vozim Renault Megane, sa njim sam sad došao, nisam...
ja sam vegan, da, i vozim Renault Megane, tako sam, idem si sad. To sam snimio taj trend, ali nisam skontao, ta pjesma nije izašla, jeli? Nije još izašla. Oni to onako pustio, da to oni sad vode taj trend, malo da pustite po TikToku. Ma ja pa ću onda izaći. Marko, da. Najveća neugodnost koju si doživio zbog TikToka? Pa ne znam, nije nešto. Možda ovo, neugodnost u smislu kako ovi brendovi, uopće sponzori, ne razumeju taj TikTok, kako ova... Pa ne, u sponzorima, mislimo na fanove, na ulici... Ne, to nisam ništa što se tiče toga. Kako ne, reaguješ na ove hate komentare? Ne, pa to je normalno, to ništa što se tiče toga. Uživo to nemaš nikakav problem, to samo ovako kad... A da, evo kad gledaš ti, na primjer, evo gledam tvoj profil... Da, dobro, da. 90% tvojih komentara je onaj hate. Da li tebe to pogađa? Ne pogađa me, zato što u prestežno to kod svak ima te komentare. Sad, ko ima vremena to da čita, da briše, ko nema. Ja jedno vrijeme sam, ono, nikad nisam bazio, koliko imam ti komentara i stvarno i oni dueta da snimaju i sve hejtuju. Ali većinom dosta se njih jave meni, znaš, kao, kao nema nešto da se ljutiš, ja to kao vidiš kako dobro prolazi. E, znaš šta me zanima? Na njih profili kad skupi ono 500.000 na moj duet, znaš sad. I on kaže, nema se ljutiš, ja to snimam zato što kad snimim nešto tako drugo, privatno nemam pregleda i onda ja snimam na tebe, šalim se kao, znaš, skuplje, dobro meni, dobro tebi, kao, na to se vodi. Znaš šta me zanima, ovi tvoji da. Klipovi? Da. Tačnije kad si s Medenom u videu i ono, da. MC Stojana kad pjevaš onaj dio, kako ide ono? Ne znam za koju... Glavna faca na Balkanu, ono, raspremi pokući. Da, ono. Da. Zanima me, da li si ti to, koji je bio prvenstveno cilj kada si ti taj video objavio? Da li si ti to objavio slučajno ili si namjerno objavio takav video s ciljem da skupi što više dueta i reakcija na taj klip? Da. Nisam nešto očekivao da će biti toliko dueta, ali nešto je, to ne znam sad tačno, pošto imala su dva neka trenda, ali taj... Koja je bila tvoja namjera kad si objavio taj video? Da li si htio da pokažeš svoje vokalne sposobnosti ili... Ma ne, što se tiče pevanja, to je više šala, zato što... Mislim da, ja sam rekao kad sam ono snimio jedan video gdje sam pevao ono, ona jedna pesma od, ne znam, od Zdravka Čolića. Ja sam to izveo da bi video kako se to na TikToku, dok će to da stigne, razumijem. Znači, i poslije sam čak i snimio video, rekao sam da vidim koliko ja mogu imati pregleda koji ne znam da pevam, razumiješ, u odnosu na ove koji znaju da pevam. Da li misliš, Marko, da si previše star za TikTok? Da li misliš da se ne uklapaš? Ne, čak nisam čak što se tiče dobro se uklapam sa svima i sad sam bio kod ovog Goldanita na rođendan i sa svim ljudima sa tim ja, jer ja sam već, nisam ja sad započeo. Ja koliko već, imaš godina, izvini? 34 sad se napunio. 34? Da, a ja sam od 2015, znači već 6 godina sam ja u tom nekom svijetu. Jer sam suplio kontakt sa youtuberima, da možda znaš ove liste što sam pravio za TikTok, prvo za YouTube, pa zato za TikTok. I tako da sam ja na svakom festivalu youtubera, svakom sam bio i svaki youtuber znao mene u zadnjih 5 godina. Ma da. Koji su počinjeli, koji, i čak su neki mislili da sam ja nešto, neki admin za YouTube, da sam ne znam, da sam nešto. Kad god neko ima problem s kanalom, meni se javi, kad treba, razumiješ, mislili su sve da sam ja tu neko ko drži konce, ko razumiješ, to, kao neki da. Menadžer youtubera. Tako se me doživljava jer sam stariji, da. Marko, malo ćemo sad prijeći na neka intimnija pitanja. Dobro. Sa koliko godina si izgubio nevinost? I da li se može sjetiti prvog seksa? Sa godina... Koliko si? Pa ne znam, mislim da je nekih 18 godina. 18? Da. Možeš nam opisati kako je to izgledalo, ono... Znamo svi, evo ja krenem od sebe, da. kako je izgledao moj prvi seks, tragično, brate. Da. Tragedija. Da. Znači, ja ne znam šta je to bilo, ali je to tragedija. Da li možeš da ne baciš neki throwback kako je to izgledalo, koliko je trajalo? Kod mene 30 sekundi, evo da. Ja ću reći. Pa ista situacija kod mene, to je bila neka devojka bez veze. U studentskom gradu sam živio tad. Uh-huh. Ne, uopšte nije ni bila veza, nego onako neka devojka usput, to je čisto, kako si je upoznao? Kako je došlo do tog, hoćeš da imaš prvi put da. Seks, ono, to je ono, znaš o čemu maštam? Ja sam slučajno sa njom se upoznao i tako smo
bukvalno, ono pričao, ali normalno nisam ništa očekivao od toga, razumiješ, bilo negdje u gradu, upoznali se, ja ono vidim, ono nema od ovoga ništa, ja ono već se oladio, znaš, i ono na samom ono odlasku, ona treba da uđe u autobus, ona mene tu poljubio, znaš. I kako je došao? Ona najavljivala, hoće da dođe u Studenjak, ja rekao dođi, ali nisam ništa očekivao, razumiješ, nisam ja nešto mnogo insistirao i onda je tako spontano ovaj, došao do toga, ali nije posle da smo ovaj... Koliko je, jel bilo ispod 30 ili iznad 30 sekundi? Šta? Pa ne, bilo je duže, ali... Koliko je trajao prvi seks? Pa oko 5-6 minuta. Uff, da dobar si ba. Dobar si, nešto skrenuo. Da. Priča. Pa ne, tad se snimio sam je video neki, pošto sam bila mi zanimljiva ona pesma od Nunija kad ide ono prva, druga, treća, peta. Pošto ja tad kad sam bio s tom devojkom nešto kratko, tad sam imao ovako neke kombinacije još jedno 3-4 devojke. I taman, pošto ja sam u tom periodu bio ovaj... Na fakultetu, znaš, ovaj, tamo bio baš popular, mislim, tad nije bilo uopće društvenih mreža, ali ja sam bio taj tip koji uvijek je za neku akciju i ja sam ovaj, organizovao se sa drugojima, pa sam pravili te studentske žurke. I onda tu je bilo, tu sam isto dosta devojaka našao, zato što ovaj, bukvalno ja organizujem žurku, za, naš, uzmem prostor, kao što sad recimo prave neke žurke, ovaj, znači ja organizujem, recimo, uzmem sredu, lokal kad ne organizujem žurku i zovem sve ljude, ove devojke sa mog faksove, kog znam privatno, i tako drugog sa njegovog faksa, sa ovog, i onda tako to je baš, uzeli smo ove popularne klubove i baš smo to, toliko smo mi to dobro radili i punili, da su onda bili slabiji ti klubovi vikendom, nego da su svi dolaze kad su studentske žurke, studentkinje, razumije, dolaze četvrtkom, sredom, a poslije vikend bude im onako slabo. Reci mi Marko, daj mi nabroj tri TikTokera s kojim nikad ne bi sarađivao. Znači s kojim ono ne bi ni u ludilu napravio neku saradnju. Pa ne znam, ovi su mi ovaj, od početka su mi ovi bili nešto antipatični, ali nisam nešto ih hejtovo, nego oni su mene blokirali, oni Una i Sergej. Šta je bilo s njima? Ma ne, zato što, upravo zato što ovaj, ja sam bio, to što kažete, na YouTube sceni i došao sam na TikTok i svi su mene znali tu ovi koji su snimali za YouTube. Ali nekako Sergej je bio iz neke te priče koji mene uopšte nije znao, znači, ali ja sam ovaj, s njim napravio listu za TikTok, znaš. Jednu, i onda kad sam trebao da pravim drugu, ja skontam, rekao imam mnogo ljudi, ne mogu, i samo sam screenshotao one koji mene prate. I onda sam skontao, još već tad, ja imam možda 20.000 pratilaca, 30. Skontao sam da mene prati preko 70 ljudi koji imaju od 30.000 pa do, ne znam, do 500-600.000, svi me prate, znam. I onda ja sam to napravio kao to, hteo sam da stavio na story, bilo mi to mrsko mnogo tih profila. Rekao, ja ću ovako snimiti klip, no minut da kao listam te, kao. I onda ja listo i napravio neku sprednju kao, e, vidite ljudi, ovi svi ljudi mene prate, svi su poznati na For You, kao, logično, vi mene zaprate ako hoćete idete na For You, zato što ko izađe na For You, taj je poznati, on dobit će preglede, lajkove, sve. Tako je mila neka sprednja, razumiješ, i sve ih ja tagovo i oni svi kao, ha, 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 smijeli se dobro. Međutim, Sergej je naišao na taj video i on je video kao, ko je sad ovaj čiča, kao laže, ko će njega da prati, znaš, prvi put ga vidim u životu. I on je tu snimio neki kao hate, taj, ovaj. Kako si reagovao na to? Onako, mislim, bilo mi je, ne, bilo mi je krivo zbog ove, zato što u to vrijeme dosta su oni pozivali ovu Barbie Afriku. Ja meni više zbog nje, jer sam mnogo dobar bio s njom još od samog početka. I onda je meni je još bilo krivo i zbog nje, zato što ja sve planirao, kao aj hoću da smije, aj neću, aj bala, sad su pretjerali, ali opet neću, kao da se ja sad mešam u te drame, to ne volim da radi. I onda kad sam vidio to, onda sam ja snimio, ne znam, duet, ništa nisam ja pričao, nego sam neke napisao neke stvari što sam znao za njega. Iz nekih prethodnih stvari, drama, on je vidio da znam sve i malo svima bio, pa se u live-u bio uzbunio. Pa se nešto pravdao tamo svojim gledalcima. Kakav je sad odnos između tebe i Sergeja Pavića? Pa ne, ja mišao kao odnos, oni su mene, tad mi je ovaj napisao neki hate komentar Una. Ona mene znala isto sa Instagrama i sa Radio Tetabela, ja sam njoj on nešto napisao, kao, pošto ona ima dosta nekih kritičnih klipova, rekao nemoj da krene s njima na tvoje duete, kao, riječi, nako, ne znam bi to radio, nego onako se našali. Ona mene odmah tu blokirala, ovaj, kad sam je to napisao. I poslije kako komentaršiš ti Unu? I onda više nemam nikakav ovaj... Kako Unu komentaršiš? Pa ne znam, njen kontent, da li misliš da je to ispravno što ona radi i mislimo kakav primjer daje djeci? Da. Da li je Una dobar primjer djeci? Pa ne vidim da je nešto dobar primjer, najviše zbog tih, ovaj, ne znam, zbog tih tetovaža i zbog toga. Nije samo tetovaža, nego cijelo taj njen, ovaj... Karakter, nemam pojma kako da će... Da li misliš da je, da se Sergej promijenio od kako je s njom? Jeste. Na gore ili na bolje? Pa na gore, on je uvijek bio, razumiješ, onako simpatičan dečko, nikoga nije gledao nešto. Niko nije imao čak ništa ni protiv njega. I da. Onda su ga svi kad se pojavilo, ono, ne znam, tad je najveću popularnost imao kad je ubio kod bake praseta u onom spotu, ako zna.
Onda su ga svi, bilo je dotad su ga možda malo hejtovali zbog nekih drama što je bio prethodnih, ali tad su ga svi zagotivili. Ono kad je odradio ono tamo, kad je glumio onog vojaža. I od tada je bilo sve pozitivno, i poslije kad je krenulo vamo, poslije sad ima i hejta i on i ovako. Da. Možeš li nam otpjevati onaj dio pjesme, ono što objavljuješ za TikTok, moja, liči mi na bebe, za naše gledatelje? Ko je, mislim, kako ide? Pričam anđelima, liče mi na... Znaš, da će znati tekst. Da. Nema veze, evo ja ću ti, ja ti mogu pronaći. Da, naći mi da ne zaboravim. Evo Marko, za sve naše gledatelje uživo, pjeva popularnu pjesmu o Čoli. Moja draga. Da, pa tvoja je bila sprednja. Ma da, ma nema veze. Eto. Emisija je, ja pričamo, ja. Evo isto kao da smo kući, ja i ti, da, ti došao na kafu kod mene. Čekaj. Pričam anđelima, liče mi na bebe, kako nisam sreo miliju od tebe. I da ne postoji na svijetu sila moćna kao što je naša ljubav bila. Moja draga, moja draga, moja draga, nestala bez traga. Bravo! Veliki aplauz, bravo Mar! Ti si car, brate. Dobro pjevaš, i. Pa da, sad sam polako, nego tamo sam se na... Da li planiraš da upišeš, da li planiraš, evo, Barbie Afrika nam ide u školu pjevanja, na časove pjevanja uskoro. Da. U BG ovdje. Da li možda sebe vidiš, da li bi snimio pjesmu? Da. Evo sad, kad bi ti ja ponudio nešto, da li bi ti snimio pjesmu? Kada bi, evo, ja ti uradim tekst, uradim ti muziku, uradim ti spot. Da li bi se odlučio da pokoriš Balkan? Pa ne znam što se tiče pregleda, to vjerojatno bi bilo, sad ne znam kako bi ja to otpjevao. Mada ja nemam nešto, nisam nikad nešto pevao ovako, razumiješ? Ali što se tiče glasa, ja sam ranije dok sam išao u srednjoj školu, nosio sam išao u taj hor, kao što se tiče tog nekih stvari. Glasa, to sam išao to pevanje u horu, kao to Adamo sam to, nešto mi to bilo zanimljivo. Pa sam... Koja ti je najdraža pjesma iz hora, možeš se sjetiti? Pa ne znam, imalo ovo nešto, ono, gusta mi magla. Kako ide? Jel to Vuk Mob? Nije. Nije, to je neka naša srpska narodna pjesma. Ima na... Gusta mi magla, Bože oprosti! Grize se meso, grizu se kosti! Da. Marko, znači, da li možemo očekivati neku pjesmu i spot? Ja ne mislim znam, da ti zakucu. Planirao. Prvi put kad sam bio imao kontakt sa tim snimanjem i to, bilo je ne znam da li znaš, In Vivo, ovi momci, oni ja se znam snima. I oni su tad planirali spot i meni se javi Neven i kaže mi znam tebe, možeš mi pomoći, kao da ima neku pesmu, treba mi neka youtuberka popularna, tako da ima 18 ili ispod 18 godina. Uh-huh. Kako se zove, ja odmah dođe mi ideja, pošto sam dobar bio s ovom Anom, i dalje sam dobar sa Anom Lazarević. Dođem ideju, rekao ona, rekao znam ona dosta prihvatate neke takve stvari, voli pjesme i pjevanje i to. Ja nju pitam, hoće li, ona kaže, aj vidjet će, znaš, sa nekim, ne znam, imala tad neku menadžerku, ne znam. I onda ona kaže, hoće, ja njima spojim njih dvoje Instagram, da mi se jave jedan drugom i oni se dogovore. I bio je taj spot snimao, baš snimali za iDJ Videos. I kad je bilo snimanje, ja dođem tamo čisto da vidim kako se to radi, bilo cijel dan snimanje. I taj što je trebao da dođe, isto ima auto kao ja, Renault Megane, samo nije, uh-huh. Nije ista, mislim da je bila, ne, bio je crven, ali nije imala nije bio karavan, nego limuzina. I taj lik što je taksista, što je dotjerao taj auto, on kaže, neću ja da budem u spotu, kao znaš, dovezo sam ti auto, rekao se treba, ne. I on kaže, nema koga da bude taksista, pa ima da ubaci se mene. Znači, pa to je tako, bilo to. Ja imao par kadrova u tom spotu, vidim se ja kako držim telefon, pošto ja sam kao taksista, nju vozim kući, držim telefon i ovako kadar ima. Baš ja preko cijelog i tamo s njom se slikam, kao ona se kao smješka, ja se kao sve selfie sa njom. Da. Tako da to je neki prvi spot gdje sam ja prisustvovao u cijelom snimanju i ono bio malo i učesnik, što se kaže.
Marko, ide jedno pitanje iz historije. Kada je počeo četvrti svjetski rat? Četvrti nije bio, neće ni biti naravno. Bravo, bravo. Mislio sam te uzeti, ali ne daš se, ne daš se, Marko. Kako bi ocijenio svoj izgled od 1 do 10? Da, možda neka osmica. Osmica? Da, nisam nešto Okej. Okay. Sad ćemo da zatvaramo ovu rubriku. Idemo da čitamo pitanja sa TikToka koja su ti postavili. Imamo 17 pitanja. Da. To na mom profilu što su ti Ja sam uzvačen. Objavio da, video. Da. Aha, ti si, da. Eto, rekao da nisam imao. Caze te pita da li je bolja CD Vita ili Vita Vita? Ma to je što se tiče toga, to je slično, nema tu, to je sve šta je veći brend, šta se bolje reklamira, šta je... Meni je to tad bilo zanimljivo, zato sam vidio da je slično, malo Vita Vita jeftinija, ali bilo mi čudno kako može neko da ima 99,9% razumiješ, da nekog prostora, medijskog i celog prostora, a za ovu Vita Vitu da ne zna bukvalno niko. Ja čak na TikToku toliko ljudi vidio, niko mi nije rekao da je znao to prije za to piće. Da. Koliko hoćeš da imaš djece, pitate, Amel? Pa imam troje, možda bi imao još jedno. Da, ova čerka da ima sestru možda. Koliko zarađuješ od YouTube-a, pitaju te. Od YouTube-a, baš sam sad komentarisao. 10 godina ja imam taj neki YouTube kanal, sad imam nekih 10.000 subscribera. Već godinu dana nisam snimao, kad sam snimao za TikTok. Nisam imao vremena za YouTube, ali imam ono kao monetizaciju uključenu. I sad sam došao da, na taj neki prag da treba da tek da podignem prvu zaradu, jer došao sam na taj neki prag, on ima $70, zna. I baš sam sad pričao sa Goldenitom kako to da kliknem tamo da pošalju taj neki ček da bi eto prvu zaradu ostvario od YouTube. Jer eto, tako je to bilo ranije, snimao onako, zvezao se samo bez veze, nije bilo nikakav zarad. I tek sad bi mogao da podignem to. Ali kažem imam da je sad u zadnje vrijeme da je ta malo monetizacija počela, da ranije kao trebalo ti za nekih 100 evra trebalo ti milion pregleda. A sad kaže i za 300.000 pregleda već možeš 100 evra da uzmeš monetizaciju. Pitaju te, VR testing, jesi li trudan? Što te pitaju, jesi li trudan? Pa ne znam, možda zbog stomaka. Aha. I ništa, ima još jedno pitanje. Da li je glup prirodno ili trenira? Bosnian Boy 5 te pita. Hate komentar. Ljudi ne kontaju, zato što je cijel moj profil, inače onako zebancija, znači cijel profil je, kada ima na primjer neki sound recimo koji je onako malo kritičan za snimanje, mislim, a svi ga snimaju, znaš, kao, to je kao TikTok fora popularna. A me ja gledam, rekao da li je moguće da toliko to zauzelo, znaš, i onda namjerno snimim kao da snimam sad parodiju na to što je on snimio, razumije. Da. I onda oni to ne razumeju, nego oni, ha, vidi ga on, kao ja bukvalno pokušavam, u bukvalnom smislu da prenesem to, razumiješ, kako on tamo priča, ja isto dovedem još i ženu i kao bukvalno kako to, da je to u stvari nešto da predstavi nešto što nije kao dobro, razumiješ, što nije po nekim kodeksima. I onda oni to shvate, razumiješ, pogrešno i onda hejtuju, ja u stvari samo snimam parodiju, ali ne snimam to kao ono, providno da se ti vidiš iz aviona, da je to da skontaš i da je neka ironija, nego tako radim. Da li bi ikad presadio kosu? Pa ne znam, ne znam što je to. Da li bi išao na operaciju? Da, nešto je radio to Sandy, ne znam kako mu je prošlo, nisam nešto ispratio. Pa dobro, nije loše prošlo. Nešto išlo je dole, da. To bilo to, Marko, za ovu rubriku. Napravit ćemo malu pauzu i vraćamo se onda da ocjenjuješ moju pjesmu. Da. Radiš akciju na spot, pa ćemo onda još nekog da prenkujem. I poštovani gledatelji, vraćamo se nazad u emisiju gdje će Marko uraditi reakciju i ocijeniti moju pjesmu i spot. Hoćemo li početi, Marko? Možemo. Dobro, gdje je snimano? U Sarajevu. Ovo je autotune, jasno. A ko je devojka od... Devojka je cura koja se bavi modelingom i hoće... Ne snima ona nešto na TikToku? Ništa ne snima. Nešto je poznato, okej.
Ovaj ljubav ti je dobar, znaš, ne znam što nisi to ovaj... Koji? Sad sam njemu pomenuo za TikTok, za sound. Moglo je to malo da je neko pokrenuo, razumiješ, da ovaj dio sad što ide refren, znaš, da malo ide po ti. Da. Razumijem. Šta kažeš? Ba taj refren, ovo to sad što ide, čini mi se da je dobar sound za TikTok, znaš, ono, kako da ti ne volim kada si, razumiješ, da može da se... Ili ti je možda sad ovaj bolji, sad ću čut ovu strofu. Koji bi ti dio na TikTok plasirao? Ne, onaj prethodni će sam... Kako da te ne volim? Da. Evo, nećemo dalje, mislim da si dovoljno čuo. Da, dobro. Šta bi, kako bi ocijenio ovo? Iskreno, bez ustručavanja nikakvog. Pa dobro je, samo ovaj malo autotune kao da je prenagla. Mislim, da li je to neka, to je vjerojatno fora. Ma jes, fora, 100%. Da, malo da ovaj, kao da je ovaj, piskav glas nekako izašao, ali ovaj, ali sve u svemu. Naruži me, Marko, šta, nemojte mi više, daj, kad mi stavljate autotune, malo mi... Nije, možda bi bolje bilo da je manje, ali ne, dobro je, u svakom slučaju, sviđa mi se baš taj ovaj dio za TikTok. Mislim da bi to moglo proći, nekad ovo, znaš, sound. Ništa, evo, ja očekujem od tebe da mi malo plasiraš ovaj sound, Jarane, na TikTok. Znaš, šta je samo greško što se tiče algoritma. Algoritam, dosta vidio sam ona dva sad što si ti izbacio, kad izbaciš. Ono, bukvalno ono napaljeno kao za story, ona montaža, gore slika, dole, to ne da nešto, ne znam, to neće nikad nikome da prođe. Čak vidio sam i ona MC Stojan i Teodora, kad su njihove spotove izbacili tako da i kao najavu za TikTok, vrlo im je loše prošlo. Ne znam, imali nešto 20-30.000 pregleda, nisu mogli da odu na For You, ono, sa takim, i vrlo redko nekome prođe taj. Ako naš kako prođe, ako on napravi sound, pa on snimi nešto, neku zebanciju, onda to prođe i onda ostali snimaju i onda to prođe. S kim si dobar od TikTokera? Pa dobar sam s ovim. S kim si baš najbolji? Dobar sam sa svim. Pa sve to s ovim, dobro, on je YouTuber sa Goldenitom. Što se tiče s njim sam i za YouTube. Kakav s Jankom? Dobar sam i s njim. Imaš Janko broj slučaj? Broj nemam, ali baš sam jednom na live-u došao na ideju i rekao, sačekaj, znam ga baš odavno. I uzao ja na Instagram da scrollujem, znaš, da vidim ko se kome prvi javio, jer sam baš odavno u komunikaciji. I vidim, on me napisao, Marko, kao ja snimam za YouTube, kad ću biti na tabeli, ne znam, nešto tako me pitao. Poslije ja pravio ta tabela, on nije tu bio, znaš, on je, ne znam, možda imao 50.000 pratila. Da. Tako da je on meni prvi poslao. Moraš sad, morat ćeš da nazoveš nekog YouTubera, ne znam s kim si dobar, na mobitel i da ga prankuješ preko poziva. Ti biraj koga ćeš. Da, a šta je pojena? Mislim, šta... Ja ću ti davat upute. Ti odredi koga ćeš. Recimo, na što se odnosi prank da bi znao na koga da uzmem? Pa možemo, eto, bilo šta. Možemo... Možeš da nazoveš nekog YouTubera da kažeš da ti je problem s parama i da treba da ti posudi pare da ćeš mu vratiti za 3 dana, eto. Hoćemo to. A ti skontaj koga ćeš sad. Ajde, pa mogu ovoga čekati, vidimo. Ovaj Goldenito sad, baš me danas zvao, ostao mi je. Mislim, ima njegov broj odavno, ali danas smo se nešto čuli. Je li on YouTuber, TikTok? Da, YouTuber, on ima na YouTubeu dosta, ima preko 400.000, na TikToku je sad prešao 200. Tako da i tu... Ništa, ajde. Čekaj, evo stavio sam ga na ovaj. Gdje li je sad doć, 8 sati? Halo? Gdje si ve? Halo? Ko je to? A? Ko je to? Šta ko je? Pa Marko, šta, kako ne znam, zvao si mi dana. Gdje si, Mario? Pa nije ovo tvoj broj, ja sam Marisa drugi. A drugi si mi Marisa, kako? Pa imaš ti ovaj moj, ovo mi je glavni broj.
Ona mi je služben, ja? Jedan popodne smo pričali pola sata, ali nisi me zvao preko ovog broja. A ti si mene zvao, onda si me zvao na službeni. Da, imam ja službeno. Ja tamo imam sreća, na službenom imam neke ribe. Imaš pa. Da, da, nego što sam te nešto da pitan, zaboravi i danas je. E, reći, reći. Rekao, vidim ovo, ti imaš ovih para, rekao, ako mogu jedno 200 evra da mi pozabiš za na 3 dana. Znači, treba 200 evra. 200 evra za 3-4 dana treba nešto da mi... Špolo, veri se na Instagramu da ti... Buraz, meni je to... Imamo, kaže, oće, na šta sam mislio, mogu da kupim followers na Instagramu jedno do 100.000, pa onda da da malo na Instagram da mogu da nekog reklamiram, ovako sa 30.000 neće niko ništa mi plati na Instagramu. Za 3 dana, braća. Brat, ti mene zajebaš. A? Što? Pa ne može ovaj TikTok, neće ovo nešto, neće niko ništa da... Pa imam pregleda, neće niko ništa da plati, kaže, gdje su ti pratioć na Instagramu, taj TikTok kao to prazno nešto, ne. Da. Slušaj ovako, Mare. E, reci. Mogu da ti, kažem, čekaj, ja ne znam šta poštim da ti pošaljem par. A neću me skamovati. Ne, ja da te skamujem, ja sam najpošteniji lik. Moram se čekaj, neću da mu skamujem. Vike mi lišao, pa ti dajem pare. Sad ćeš mi vratiti, onda 24.000 plati. Ma da, vraćam ti, bilo sam, za 3-4 dana. Ne znam, šta vratiš, šaljem ti pare, ali nemoj na followere. Da. Da, da. Dobro, vidjet će nešto će drugo. Jel' problem ako me ne vratiš na 3 dana? A jel' problem ako pređe 3 dana, možda 4-5 ili nema veze? Dobro, nemoj da bude 8-9, pa nikad. Da, dobro, vidjet ćemo. Reci taj prank. Prank je, snimamo emisiju neko. Naja, pije moj brat. Znaš da sam ja pun para uve, brat. Pozdrav, brate, malo smo te prankovali u emisiji TikTok show, nemoj se ljut, ništa, Ali dobar je. Pozivamo te. Hoće da kupi, kaže. Hoće followere da kupi na Instagramu. Ali dobar si ispo, dobar si ispo. Važi, pozdrav za emisiju. Ništa, pa čekamo te da dođeš i ti da gostuješ. Važi, očekujem pozivnicu, pa se vidim. Važi, ajde. Važi, čujemo se, evo snimamo, ajde. Važi, pozdrav. Ajde, pozdrav, hvala, čao. Prankovali smo Goldenita, njega čekamo isto u emisiji. Da, vidjet ćemo odmah sutra da ga zovemo, jer smo mi još dva dobar dana je faca, tu. Dobar faca, viš kako je rekao se Da. Hoćemo li nešto pjevat, ja i ti zajedno? Pa ne znam šta bimo. Ajmo malo glumit. A? Ti si šarmantan frajer, ja sam treba. Kako bi se ti meni u dvaru, škola za vođenje? Ajde. To ne znam, to ne znam. Šta hoćeš, hajde, šta hoćeš da glumimo, evo, hajde. Evo ja sam, ja sam, treba. Da. U kafiću vjetar piri. Ti sad sjedaš pored mene, situacija. Da. Budi laka. Izvini mala, znamo li se mi? Meni se obraćaš? Da, nešto si mi poznat. Kao da sam te vidio negde. A gde? Pa na putovanju safari. Safari? Da, nisi išla tamo. Imaš pare za safari? Pa da, ja. Ne znaš mene? Ne. Nismo nikad vidjela ovako na TV-u i to. Ne. Ti ne gledaš TV, znači ti si Jel se ti to meni upucavaš? Ne, nego pitam ovako, čudno mi je prvi put da pričam s nekim ko me ne zna, pa onda malo mi Malo si se postideo. muškarci. Da. Reci mi, jesi li ti onaj TikToker, vaj. Ti si onaj vaj beše, da. TikToker. Da. Šta želiš od mene? Pa ništa, vidim... Hoćeš samo za jednu noć, jel, da me da. Iskoristiš? Ne, ja sam ozbiljan dečko što se toga tiče. Imam šta bi neke, ti htio? Imam druge planove. Druge? Koje? Da? Pa ne znam, dogovorit ćemo se. Znači, sigurno da se nismo nigde sjeli. Možda u krevetu? Ne znam, s obzirom da ne pijem, znači teško smo mogli... Tu da završi. Možda ispod kreveta.
kako vino. Da. Da li ćeš mi platiti piće? Hoću to uvijek. Ali, nemoj misli da ćeš me iskoristiti. To nije nikad problem. Nakon čaše vina. A možda ćeš i ti mene, evo, tkužba, nikad se ne... A dobar si, brate, jebo te. Ma, najjači. Poštovani gledatelji, imali smo ovdje jednu malu senzualnu situaciju sa Markom. Malo smo glumili. Završit ćemo ovu rubriku. Napravit ćemo malu, kratku pauzu i ponovo se vraćamo na male ekrane gdje ćemo ja i Marko nastaviti s erotskim dijalogom. Šalim se. Poštovani gledatelji, vraćamo se nazad u našu prekrasnu emisiju. Marko, malo smo odmorili. Šta radi Medena? Čime se ona bavi? Čuva djecu. Da. Kuha. Da. Kako, da li si bio nevjeran nekad? Nisam. Da li je bilo neke situacija da se javljaju zbog tvoje popularnosti djevojke, da, pa da ulaziš u neke konverzacije? Pa možda stiže, svakakih poruka stiže, ali nisam nikome nešto pridavao pažnju. Ma da. Ništa, Marko, hvala ti što si bio gost. Važno. Bilo mi je drago, brate. Da. Poštovani gledatelj, ovo je bio Marko Filipović. Evo ruke, brate, dobro smo se družili. Poštovani gledatelj, još jednom da se zahvalim sponzorima, Cinemax namještaj, koji je generalni pokrovitelj naše emisije. Marko, nadam se da ćemo se opet družiti. Da, nadam se. Hvala ti što si gostovao u mojoj emisiji i to bi bilo to.